Opština Čoka u duhu dobre saradnje nastavila tradiciju nagrađivanja najzaslužnijih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova policijske stanice u Čoki. Ove godine priznanje i prigodan poklon uručeni su pripadnicima policijskih snaga Bošku Kovačeviću i Daliboru Barberu, radnici na upravnim poslovima Vesni Rus i pripadniku vatrogasne jedinice u Čoki Janku Mujaku. Koliko je nakon ovog stresnog posla važno nagraditi trud, najbolje znaju sami pripadnici MUP-a. Pa to teško objasniti, ko to ne prođe i ko ne radi u toj službi, ne može da shvati značaj tog posla i samu težinu posla. Znači, neki misle da je to lak posao, međutim nije, vrlo je odgovoran i pre svega stresan posao, ali eto, mi se trudimo da se nosimo s tim na pravi način i nastavit ćemo tako i mislim da će to sve biti kako treba. Savjet za bezbednost opštine Čoka ostvario je zavidan nivo saradnje sa policijskom stanicom u ovom mestu, a evidentirani su i novi bezbednostni izazovi koji će zahtevati angažman svih nadležnih organa. Bezbednost u ovom regionu, možemo da kažemo da je vam u nesigurnim vremenima zaista dobra. Uvek može bolje, ali mi se zaista trudimo da, moramo tako narodski da kažemo, uz pomoć štapa i kanapa ponekad uradimo važne stvari. U novembru smo imali akciju nasilja u porodici koja je zaista bila dobra, a ovog leta ćemo da spremimo da nam mesec septembar bude mesec protiv vršnjačkog nasilja. To su stvari o kojima se malo priča, a o kojima moramo govoriti i jednostavno smatramo da je baš saradnja između MUP-a, opštine u okviru Saveta za bezbednost zaista jedan pravi način kako pristupiti problemima sa kojima se suočavamo. Dobru saradnju sa lokalnom samoupravom tokom ove svečanosti istakli su i načelnik policijske uprave u Kikindi Dragan Jović, kao i načelnik policijske stanice u Čoki Željko Popović.